meni ovako se dobro znate uopće za, za Torino. Ne, ne znam, ne znam, jel jesam. A za vašu yes. Kosu? Za moju kosu je dobro. Strašno, iznenili svi da ovim mojim sviđima vele, vele, jer to neko se voli. Znači, ovo je deo našeg, našeg. Neka grana, neka grana. A simbolika je krenuti. Ritual... Nešto nam je jako značilo kada ste uzeli ovdje ispred ulaza. Je to neka majlija? Dobila sam novčić od nekog čovjeka za sreću. Sreću i hvala. Ja primim sve što je podrška. Kako se može kod kuće generalno sa cijelom ovom situaciju? Sad, kod kuće, pa ništa, sad moraju da znaju kako se pali mašina na 40, na 60. Šta se kupuju u prodavnici, mislim da se ima ove, da prija i meni i njima malo da se raspodaju. Ne, nažalost, nismo to mogli. Šta mi doješ? Niko, daj. Da li si očekivala ovu vrstu kaosa i nas preko stoa koja je Duška Jovanić u pravu? Pa nisam, nisam pravo da kažem, ne znam kako je bilo prošlih godina, ali ovo, jako ova količina medija, znači negde je ovih učini podrške koju mi imamo, to je onda lepo. A naučila si sve metode poziranja, levo, desno, pa, meni sam... Ja samo slušam sad ovo, uđi u piće, zadnji sviće, znani A, da li je sve ovo što se desilo sa stolovima i sa znakom Z uticalo na bilo šta? Mislim da je RTS je izdao saopštenje, ja bih rekla Stočić je samo Stočić. A da li ti... Kakav, to ne znači, kakav odnos? Jesi ti mi Borosane? Jesi. Kako je? Da, da. Borosane su nešto najudobnije. A da li ti nedostaje malo jača podrška Marije Šerifović? Si očekivala možda neku veću... Ja mislim da je Marija Šerifović dala odličnu podršku, zaista. Pa ne, mislim da su kolege, svi, sve bilo. Ne, ne, šta kažem, sam dirna. Da li ti voli da ove godine petog godine pobjede? Marije Šerifović je dala podršku. Da li je taj? Ne, vidjet ćemo zaista... ono što mi ne možemo da vidimo. RPS je naš nastup podržao u potpunosti, zaista su nam izbedili sve što su mi tražili za taj nastup. Znači, skupoteni sapu. Mislim da je i ovaj festival ove godine bio nekako na više pesma za Evroviziju. Za koga smatrate da vam je najveća konkurencija od svih takmičara? Pa, to smo već komentarisali u suštini, ja lično, ali moja ekipa. Ne gledamo to, jeste takmičenje, svesni smo, ali naš nedelje nije nam fokus tamo da idemo nešto protiv, nego idemo da se predstavimo. Šta vam je rekao Patrijar? Pa mislim, ja sam napravila objavu. Telarum ste uvidjeli malo terorističke atmosfere. Da li ste spremni na, na sve ono što vas čeka u Turinu? Da. Pa to jeste bio mali uvod, da, da, i tako su mi iz RTS-a koji su tome iskusni rekli, to jeste neka, evo, mislimo malo, tako da je to prijatno, lično prijatno. Jel mogu kad svaki umetnik se da tome nagraditi? Baš kako su tebi pa umetnost bi trebalo da se citira.